Bibi i njene priče. Vrlo neobičan dan. Bibin rođendan. Taj dan je bio sve samo neobičan. Pitate li se zašto? Ili možda već znate? Tako je! Taj dan je bio vrlo neobičan zato što je bio Bibin rođendan. A na Bibin rođendan se uvek dešavaju najneobičnije stvari. Naravno, Bibi je slavila rođendan sa svojim drugarima iz škole. Bilo je torte, poklona i svega onoga što svako dete na svetu ima kad slavi rođendan. Ali pored tih uobičajenih stvari, dogodilo se svašta, što ću vam sada i ispričati. Rano tog jutra, Bobi je pozvao Bibi da se prošetaju šumom. Taman da se malo poigraju pre njene rođendanske zabave koje počinje popodne. Ali ono što Bobi nije rekao Bibi, jeste da se u šumi događala još jedna rođendanska zabava iznenađenja. Brzo, Bibi! Hajde da se trkamo do pećine, hajde! Važi, samo da znaš, pobedit ću te. Da te vidim ako smeš! Idemo! To! Hej, Bobi, stani malo. Vrati se. Zašto? Šta se desilo? Čujem nekoga kako plače. Plače? Da, čuje se tamo iza onog žbunja. Psst, tiho, da vidimo šta se događa. Hajde! Hej, zdravo. Ko ste vi? Bibi? I Bobi. Drago mi je. Ja sam Luna. Luna? A zašto plačeš? Udarila sam krilo na jednu granu i sad me mnogo boli. Ne mogu da letim. I neću da se pojavim pred drugim vilama. Stalno me zatirkuju da sam smotana. Bobi, moramo da pomognemo ovoj vili nekako. Znam, roda koja živi ovde u šumi je doktor, ali ne znam kako sada da ga nađemo. Pa, možda ja znam kako da ga nađemo, ali... Kako to ti znaš? Ne razumem. Pa, ne smem da ti kažem. Šta ne smeš da mi kažeš? Ništa. Bobi, mi moramo da pomognemo ovoj vili. Ako znaš gde je doktor, molim te mi reci. Ma, Bibi, znam, ali ne smem da ti kažem. Upropastit ću iznenađenje. Iznenađenje? Dobro, reći ću ti. Sve životinje iz šume su sad u pećini. Naravno, spremaju ti zabavu za rođendan. Pa, to je trebalo da bude iznenađenje, ali sad sam ga pokvario. Jao, kako predivno! Pa hteli su da me iznenade. Bobi, ne, nisi ništa pokvario. Ne, naprotiv, sada će zabava biti još bolja ako dovedemo još jednog gosta. Ja nikada nisam bila na rođendanskoj zabavi. Druge vile me nikad ne zovu na zabave. Ne zovu te? A zašto? Sve te vile su mnogo uobražene i neće da se druže sa nekim kao što sam ja. Smotana i glupa. Ali ti nisi ni smotana, ni glupa. Ti si divna vila. Ne, nemoj da plačeš, molim te, nemoj. Pa ti si predivna takva kakva jesi. Znam, poći ćeš sa nama i onda će doktor Roda da ti izleči krilo. I posle ćemo da se družimo i zabavljamo, i upoznat ćeš mnogo novih drugara koji će biti dobri prema tebi. Može? Šta kažeš? Da, kažem da. Hvala vam. Hajdemo onda! Idemo! To! I tako su Bibi, Bobi i Vila lagano išli kroz šumu i stigli do pećine.
A tamo su bili svi. Srećan rođendan, Bibi! Jao meni. Hvala vam, drugari. Kakvo divno iznenađenje. Mnogo vas volim. I mi tebe volimo, Bibi! Drugari, da vas upoznam sa nekim, ovo je Vila Luna, naša nova drugarica. Zdravo, Luna! Zdravo, zdravo. I tako, kad su svi upoznali Lunu, Bibi i Bobi su zamolili doktora Rodu da joj pregleda krilo. Ma ništa strašno. Malo lekovitog bilja i gotovo. Bićeš ko nova. Cing, cung, cing, cung. O, koliko sam srećna. Opet mogu da letim. Tako je! To! Doktor je izlečio Lunu i zabava može da počne. Svi su pevali, igrali, pričali viceve i na kraju jeli tortu od šumskog voća. Kakav divan i lep dan, danas mi je rođendan. Svi do jednog dođite, moje slavlje počinje. Vreme je da plešemo i od smeha se krivimo, jer pesma čeka, svi je znamo, vesela je, zaigrajmo. Mi igramo 1, 2 i levo, desno mrdam ja. Sad skoči i zavrti se, napred, nazad, vidi, jej! Desno opet 1, 2, 2 put levo, eto ga. Ruke gore, vrti se, skoči sad i vigni, jej! Idemo, drugari! To! Drugari, rođendan! A potom su Bibi i Bobi krenuli kući zato što se bližilo vreme za drugu rođendansku zabavu. Ona sa drugarima iz škole. Pozdravili su se sa svim šumskim prijateljima, a posebno sa njihovom novom drugaricom, Lunom. Mnogo vam hvala što ste mi izlečili krilo, a pre svega što ste mi postali pravi prijatelji. Molim vas, dođite mi u goste čim budete imali vremena, da vam napravim predivan, zdrav i ukusan sladoled. Da, doći ćemo! Idemo, već ćemo sutra da dođemo. Došli smo do kraja i ove naše priče. Još jednom, srećan ti rođendan, Bibi! Hvala ti, Bobi! Hvala vam, drugari moji! Družimo se uskoro uz neku novu priču. Zdravo!